8 ljudi, ja sam Super Dule i dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Evo, ja sam ovo malo stigao do ovde. Ja ovo mesto sam ostavio, ja otvaro. A nije bilo ništa posebno, nekakvi gadget i star poweri. Uskoro stižemo do Gale-a. Samo da izađemo. E, ajde krenemo. Joj, otkad nisam snimao. Malo bilo... nisam mnogo dugo snimao, pa sam sad zastao, bio bolestan i to. I sad sam nastavio, sad ću snimati možda tako. Ne baš svaki dan, a svaki treći dan ili drugi dan. Ću snimati, rećemo neke igrice, možda budu tu sa nama. Još neki moji drugari koji se snimaju živjeti ili... I tako. Joj, ajde, bežite. Ja sam... A, primali smo već go. Primali smo već go, ne može. Da si ranije Sprout-e bacio ulti, možda bi... Ili je Loj Tik bacao u ovoj strani. I opet. A ne, vezi, ja malo prije hteo da snijem i slučajno krenuo i dobio 8 trofeja. Eto sam izgubio 6. Ajde, odigramo još jednu. Uskoro stižemo do 14.000 trofeja. Ja sam igrao pola godine, mislim da igram ja Brawl Stars. Možda i godinu dana. Pošto... Na ovom telefonu igram pola godine, a Brawl Stars onako igricu, igram dužo. Beži, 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 beži. Ovo je Riko Prejak. I ja idem. Još imam minut, dva minuta. Dva minuta dolu. Ovog puta si moj banditos. Što radi ovaj? Što je... Ne. Samo izbaci, samo baš to ne igraš. Ovaj ne igra, celu partiju ne igra bukvalno. Koji sam ja noob. Ja sam mislio ovo ništa ne baca. O ne, on gdje da prođem. Šta ja s ovim? Šta da je challenge? Ne smije se pomera. Ja sam snimao to. I sad smo izgledali na više trofeja. Ajde krenemo još jedno. Sad moramo da pobedimo. Nema šanse, imaju dana koje će samo da bacu. Dobro je ovaj, malo bio. AFK. Jo, ovo me nervira. Samo ovako bacu. Samo bacu ove bombe. Ljudi, ja ne mogu da se pomerim. Ej, opet, prema je gol. Ne, ovi su prejaki. Koji su paver. Gdje će odan bravo balu. Ostavite like, share, subscribe i upalite to zvonce. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I čao se!